To se opet vraća na neke stvari koje su negde... Znači, koleginica govori o tome, također o jednom aspektu uslovljenosti. Koliko god izgleda da skrećemo s temu, u stvari zapravo sve vreme pričamo o tome. Pazite, ona govori o tome da mi jesmo jedno neuređeno društvo i u pravnom, i u političkom, i u društvenom, i ekonomskom, znači u svim aspektima. Znači, mi kad govorimo o uslovima, pazite, mi još nismo stigli do otvaranja poglavlja. A kad dođemo do otvaranja poglavlja, onda ćemo se suočiti sa svim ovim. Znate šta još Srbiju čeka, odnosno druge zemlje koje su, prosto kad se krene na otvaranje poglavlja, onda se gleda, znači, i zakonodavstvo i posebne oblasti poljoprivreda, ekonomija, znači sve što imate od sfera i oblasti u društvu. Gleda se zakonodavni okvir, gleda se ne samo to da li ste vi zakone dobro uradili, nego se gleda koliko ste vi sproveli te zakone, odnosno koliko ste vi uređeno društvo, koliko ste pravna država, koliko ste odmakli u borbi protiv korupcije i tako dalje i tako dalje. Prema tome, ono što je veći problem, i mene tu prosto čudi Evropa, koja je također nedosledna kad je u pitanju Srbija. Znači, ne možemo mi sada kažemo da su oni su jako nedosledni i nepravični u mnogim aspektima i tako dalje. Meni se čini, oni su mogli pitanja Kosova da rešavaju kroz sve ovo, ove faze, čak i kad uđemo u Evropsku uniju kao članica, možda bi se tako bolje rešio problem, odnosno konflikt možda zamrznuo, a na taj način pacifikovao. Mene prosto čudi Evropa da ona ne insistira na ovim kriterijima koji su ključni. Pa molim vas, da li se mi treba da se borimo protiv korupcije zato što moramo da ispunimo kriterijum za Evropsku uniju ili mi treba da se borimo zbog korupcije zato što je to stvaran problem iskvarenosti institucija koje utiču jako destruktivno? Da li mi treba da uredimo društvo zbog nas samih ili zbog te neke Evropske unije? Integracija je samo posledica onoga što mi treba zbog sebe da sredimo. Da li mi treba da imamo zdravu životnu okolinu i čiste i ne znam, otpade i tako dalje zbog toga što treba da ispunimo kriterijume Evropske unije ili zato što mi moramo da uredimo naše društvo? Ono što se pojavilo prethodnih dana tokom ove nedelje kao, rekla bih, interesantna pre svega informacija u susret današnjem danu jeste da ukoliko Srbija ne uđe u Evropsku uniju, Evropa je nudi Turskoj. Među nekim dogovorima između gospođe Merkel i turskog premijera i predsjednika, gde je tu istina? To pretpostavljam da neće tako jednostavno izaći. Pre godinu dana s jednim visokim zvaničnikom sam razgovarala i rekao je Turci će ovdje imati puno posla narednih godina. U tom trenutku malo nas je razumelo baš potpuno šta zapravo je hteo on to da kaže. Međutim, u ovih godini dana su se stvari malo... Ja sam to na neki, znači ima tu nešto, mi još uvek ne znamo šta je arkanska politika, šta se iza zavese. Znate šta, ja sam već malo prespomenuo da vi tu imate neke tri grupe i kategorije koje će imati različit stepen integrisanosti. Postoje neke indicije da će, pošto je Turska očigledno regionalna sila i Turska ima pečat i otisak ovde, ona je svojom dugogodišnjom imperijalno ostavila određeni mentalitet, molim vas uporedite pa ćete videti koliko je balkanski mentalitet više pod uticajem svih istočnjačkih uticaja, a koliko je pod evropskim. Tu možete da dobijete vrlo egzaktne pokazatelje. Očigledno da je Turska regionalna sila koja ima, znate, ona ima određene interese koje se poklapaju sa interesima Sjedinjenih Američkih Država, prosto ona u jednom aspektu operativna instanca Amerike, ali je se ona uklopila u tome. Tako da taj korpus, da kažem, istočno-balkanskih ili ne znam već koje ime bismo našli, moguće da će sve ovo što predstavlja periferiju Evrope biti na neki način integrisano i imati određen poseban ugovorni odnos sa Evropskom unijom. Jer, pazite, suviše je kratka istorija Evropske unije da bismo mi ustalili, da bi se stabilizovao jedan politički oblik i
ja sada, ako me neko pita kako bi ja definisao Evropsku uniju, šta je to? Nemojte ja mi bežite rekao, od odgovora na pitanje koliko su nas dali Turcima. Ne bežim odgovora, nego hoću da kažem da i Evropska unija, ja nemam u literaturi neki izraz da kažem to je ta vrsta režima da ocenim. Prosto ni i Evropska unija ne može da drži sve te različitosti. Ona prosto nema taj, prosto ni metafizički ne može imati taj kapacitet da upravlja svim tim različitim regionima i različitostima. Prema tome, tu svakako ima onda odlaganje Turske, znate. Tu ima puno razloga zbog kojih Turska, znate da je Turska već postala kandidat. Znate već da je Turska krenula u proces pregovaranja, da su oni počeli da otvaraju poglavlje, onda se događa problem sa Kiprom. Znači, vidite, oni su imali problem, ali su prošli ono što mi nismo prošli. Rekli su, vi morate priznati Kipar kao jedinstvenu koja je članica Evropske unije. Onda su im izričito zamerili, ali pazite, u fazi otvaranja poglavlja. Znači, još su dalje otišli u toj pravnoj vezanosti prema Evropskoj uniji. Onda su rekli, vi ne ispunjavate sve kriterijume Kopenhaške. Znači, manjinska prava, demokratija. Onda se dešava skandal sa turskim piscem Orhanom Pamukom, koji je vrlo tačno doveo u sumnju zrelost turske diplomatije i onda se dešava da ga hapse. Ali to nigde nije uzdrmalo ni tursku ekonomiju, ni tursku politiku. Bravo, za razliku upravo to. Od Oni su Srbije, radili nešto što mi nismo. Ali svaki ne... treptaj Brisela se odrazi Jeste, na dešavanja u Ali Srbija u i Turska nisu isto, to morate da znate, da je Turska regionalna sila. Pa ako prema regionalnoj sili se tako odnosi Evropska unija sa uslovljavanjem, onda šta da očekujemo? Ali nismo mi odgovorili da... To je stvari nekih drugih stvari, znači i bezbednostna situacija i mnogo elemenata još drugih. Ono što može da bude zabrinjavajuće, što sigurno Srbiji ne ide u prilog, ili bar mislim da većina stanovništva to ovde ne priželjkuje, to jesu te priče još koje su se pokrenule 99. ako se ne varam. I tu jeste profesor izneo par detalja koji jesu u suštini tačni, bili su razmatrani, čak je to bila ideja Amerike da se tako reše neke stvari. Ja se nadam da naša politička elita će to shvatiti ili da će razumeti i da ćemo se mnogo više potruditi da uredimo naše društvo. Suština, znači i kopenhaških kriterijuma i svega onoga, kad govorimo o Evropskoj uniji, znači da bi bilo pojašnjeno, mene često mole da ne govorim stručno, zato sam u zadnjim svojim nekim javnim istupima pokušavam da to onako poprilično plastično i pragmatično objasnim. Upravo se o tome radi. Znači, kad govorimo o našim ljudima, ja verujem da naš čovek nije ništa drugačiji od čoveka u Italiji, u Švajcarskoj, u Nemačkoj. Čak mislim da smo najsličniji sa Nemcima. Ja mislim da nema sličnosti u biohemijskom smislu. E sad, možemo govoriti o nekim drugim stvarima, ali mislim u psihičkom smislu i smislu mentaliteta da tu zaista postoji razlika. Ja se ne slažem. Zato što sam određeno vreme provjela u Nemačkoj, znači živjela sam gore, o čemu, šta zapravo hoću da kažem. Ajmo da mi uredimo sistem u Srbiji, da mi sredimo institucije, da svako zna šta se može, šta se ne može. Verujte mi da ćemo imati fenomenalno društvo. Ali opet mi niste odgovorili. Problem je, problem je u sledećem. Ako dozvolite, kažete ajte da uredimo. S obzirom na stanje u Srbiji, jer mislite da je to jedan lak posao? Jer mislite, vi možete sve promeniti i zakone i formalni okvir, ali imate nešto što stoji kao mentalitet, pa ako hoćete da kažem politička kultura društva. Ajte, sagledajte vi taj način reagovanja ljudi. Profesor, nemamo još mnogo vremena. Dolazimo onda do druge činjenice, a ona je poprilično surova. Znači, narod koji nema svest ne zaslužuje da ima državu, ako tako razmišljamo. Znači, da li smo mi u Srbiji takvi? Pitaću vas ponovo. Da ponovo promenimo... Još par minute do kraja emisije. Da li će nas Evropa dati Turcima? Nastavit ćete kasnije. Da li je Evropa spremna da nas da Turcima za 3 ili 6 meseci ukoliko ne ispunimo sve ono što se traže od nas? To nema veze sa Evropom. Ajmo mi da vidimo hoćemo li ili nećemo. Znači, ako smo definisali politiku Evropske unije, ajmo da u najkraćem roku, ajmo do marta da uradimo suštinske stvari. Ajmo da ispunimo kriterijume, ne one koji su zadati samo ovako. Vrlo dobro, svi mi znamo, možda ne zna čitava javnost, a onda to možemo tražiti i zahtevati od institucije vlade, da jednostavno svi dokumenti budu javni,
da jednostavno javnost bude upoznata. Jer šta se događa? Građani više ne razumeju šta se događa. Šta je Evropska unija? Oni Evropsku uniju gledaju kroz ponašanje određenih političara. To nije Evropska unija. Profesor je malo pre objasnio, to je set zakona, pravila, ugovora, standarda koji moraju da se ispune. Hoću da kažem da ja ne znam da li će Evropa nas dati Turcima, ali znam da Turska ima veliki interes na Balkanu. Da, što bi rekao, visoki zvaničnik sa kojim sam pričala. Da, to je činjenica. Kratko na reklame, a onda ostaci Božidara Đelića.